Eto, videli ste vremensku prognozu, uživajte u njoj. Kao što sam rekao, danas sportski dan u emisiji Sve u 16. I Lajkovac i Lazarevac, odnosno najuspešniji sportisti, njih ćemo dakle danas ugostiti. Nikola Simić proglašen je za najboljeg sportistu u 2018. godini na izboru sportiste godine gradske opštine Lazarevac, ali sa Nikolom i još jednim gostom malo kasnije. Pre toga idemo da ugostimo Bojana Šalipura iz fudbalskog kluba Železničar, s obzirom na to da je Železničar bio na pripremama i da su nam se momci vratili spremni i orni za nove pobede. Gospodine Šalipur, dobar dan, dobrodošli kod nas. Ste okej? Odlično, hvala na pitanju. Kako je bilo na pripremama? Pa super. Pre toga da iskoristim priliku da se zahvalim na pozivu u ime FK Železničara iz Lajkovca i eto, bit će mi zadovoljstvo da podelim utiske o pripremama. No, ne samo o pripremama i sve što se dešava oko pre i posle priprema. Pa, prva faza priprema je bila u Lajkovcu. Dobro. Nakon toga smo otputovali u Crnu Goru gde smo bili u Tivtu 10 dana. Čekajmo prvo na prvu fazu priprema, to je ono kad ste trenirali po snegu i ostalo. Da, tu prvu fazu dve nedelje smo odradili u Lajkovcu. Uslovi su bili... Zimski. Zimski, da. Tako da nam je prijala Crna Gora i 10 dana koji smo proveli tamo. A da čuš, ko ne bi u toplije krajeve, je bilo bar toplo? Pa jeste, prvih 8 dana je bilo baš toplo. I onda ste zakačili buru. Kasnije zakačili smo buru, da, ali opet smo odradili sve do kraja profesionalno i utisci su zadovoljavajući. Vama su utisci zadovoljavajući, ali nama koji ostanemo ovako kod kuće i kad čujemo, ne znam, fudbaleri ili košarkaši recimo otišli na pripreme, nama to u najmanju ruku zvuči kao mini odmor, međutim nije tako. Pa nije tako. Ajmo jedan dan, kako otprilike izgleda jedan dan na pripremu? Pa uglavnom svaki dan je bio ispunjen, maksimalno trenirali smo 2 puta dnevno, naravno bilo je prostora za odmor, tako da, eto, pre svega bi se zahvalio gospodinu Obrenu Radovanoviću koji nam je obezbedio pripreme i odlične uslove za rad. Iskreno, mislim da malo ekipa može se pohvaliti sa takvim uslovima, pored Zvezde i Partizana mi smo imali fantastične uslove, tako da smo to iskoristili maksimalno i vidjet ćemo, još malo nas očekuje početak prvenstva, tako da vidjet ćemo kako su te stvari. Naravno, naravno. Vaše kolege iz Kolubare u Lazarevcu, oni su bili u Dorijanu, u Makedoniji, blizu granice sa Grčkom. Jeste. Njima je možda za nijansu bilo lepše, ali nije to tako loše. Imamo par kolega koji su tamo i čuli smo se i oni su imali dobre uslove, tako da... Eto, očekujemo i fudbalere Kolubare uskoro. Eto, želimo im puno sreće da uđu u viši rang. Naravno, naravno, to je njima cilj. A šta je cilj Železničaru? Dakle, trenutno ste u ovoj, ja uvek volim da kažem, novoformiranoj, dakle, ligi koja se zove, kako beše? Pa, zona. Zona, da. Da, zonaški okrug, tako da iskreno mislim da... Kolubarsko... Kolubarsko... Mačvanski, da. Menjalo je naziv. Tako da, naravno, želimo da se vratimo što pre. Ako je to moguće ove godine, struka i uprava su doveli jedno 7-8 pojačanja, tako da se nadamo da ćemo se zadržati na mjestu na kojem smo sada, to je prvo mjesto. Dobro, na prvom ste mjesto, što znači, što garantuje, znači povratak u Srpsku ligu Zapad. Naravno, to je cilj svih nas, i igrača, i opštine, i mislim da to dolikuje jednom gradu kao što je Lajkovac, da ima Srpsko ligaša. To si odavde? Da, iz Lajkovca. Iz Lajkovca i pretpostavljam da ti je veliko zadovoljstvo nastupati upravo za... Pa naravno, ja sam više navrata se vraćao i odlazio, tako da sam... Pa bio sam malo, igrao sam prvu ligu Srbije, Donji Srem, Proleter, malo sam bio i preko, u Slovačkoj, tako da, eto, sad sam već u nekim godinama i oženio sam se, tako da, eto, bilo bi lepo da završim karijeru u Železničaru, gde sam i počeo, tako da vidjet ćemo. Dobro, kako je bilo igrati u inostranstvu? Pa lepo, ja sam to prošao već kao mlađi, tako da, naravno, utisci su lepi, na kraju sam se i okušao u našoj ligi, tako da, ono, sve u svemu sam zadovoljan, se kaže, dao sam se od sebe, ali eto, tu sam sad gde jesam i srećan sam zbog toga. Odlično, odlično, da te ne davimo, odnosno da te ne gnjavimo puno, u stvari, jel znaš ko su pojačanja, odakle su? Pa, tu su, ono, iz okoline. Iz nekih ekipa koji su nam bili konkurenti ili su tu na sredini tabele, uglavnom su tu iz naše lige i momci su pretežno iz Valjeva, iz Lazarevca, tako da su, ono, pre svega dobri momci, a i kvalitetna pojačanja za nas. I kada će prva utakmica? Pa prva utakmica je tek za 2 nedelje, sa Osečinom kod kuće, tako da se naravno nadamo 3 boda, ali pre toga imamo još 3 provere koje ćemo odigrati ovde kod nas. Imamo 3 utakmice, ja mislim Ionica i 5. Puk. Su to neki prijateljski? Da, prijateljski, prijateljski. I da spomenem da smo u Crnoj Gori odigrali 4 prijateljske utakmice. Igrali smo sa drugoligašima iz Crne Gore, Bijelim Poljem i Arsenal Tivat.
Tako da su rezultati bili pozitivni. Za koga? Za nas. I koji su rezultati bili? Pa, igrali smo nerešeno sa Bijelim Poljem, iako su oni dva ranga iznad nas. Uh-huh. I dobili smo 4-1 Arsenal Tivat. Odlično. Tako da, igrali smo i sa našim srpskoligašom, da spomenem Tutin. Oni su u gornjem delu tabele i njih smo savladili 4-1. Tako da su utisci... Ono, super. Dobro, samo nastavite tako i u ovim redovnim utakmicama. Radujemo se naravno vašim uspesima i želimo vam naravno pored prednosti od domaćeg terena, dakle tri boda. Da, kod kuće. Kod kuće, tri boda kod kuće. A šta je onako lepše? Gostima tri boda ili kod kuće? Pa lepše u gostima. Kod kuće to je onako to neka rutina. Mislim, treba da postane, ali na strani nekako već malo i teže. Liga je zahtevna, ima dobrih ekipa. Tako da svaki bod sa strane znači. Odlično. Za početak, hajde da pobedimo na stadionu. Prvo Osečinu, pa onda, mislim, ono, utakmice po utakmicu, tako da trebalo bi da bude sve okej. Okay. Odlično. Bojane, hvala ti mnogo. Hvala vama. Što si došao. Očekujemo i tebe i tvoje kolege, naravno, i dalje kod nas u emisiji. Hvala, imate pozdrave od svih kolega, tako da hvala još jednom na pozivu. I da se zahvalim opštini Lajkovac, koja ovog stoji iza nas. Naravno, struci i upravi kluba, što sam obezbedili optimalne uslove za rad koje zaslužuje ovaj rang takmičenja. Naravno, i hvala Aleksandru Lazareviću koji, eto, danas nije mogao da dođe u emisiju, ali je poslao tebe. Hvala mu još jednom. Hvala njemu i pozdravljam priliku sve. Naravno, sportske priče nastavljamo odmah iza priloga o jednom kulturnom dešavanju, dakle veče posvećeno Isidori Sekulić, poznate li srpskoj književnici, održano je u velikoj sali gradske kuće u Lajkovcu, a prikazan je film Isidora Laure Barne, a pored toga, odnosno pored nje o Isidori je govorila Ivana Janošević, direktorka biblioteke, Vlada Aksentijević iz Obrenovca.